smo. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, 11, 12. To je bilo čarobno. Možeš li da ih zakrpiš, Derek? Je li ova po njima zlatna prašina? To je tajna. O, naravno, nisam htjela da njuškam. Ne, nisam mislila da si njuško, samo sam... Nema veze. Derek, mogu li da te zamolim za uslugu? Naravno, vaša visosti. Jutro sam videla vojvotkinju Rovinu kako nešto daje jednom čoveku, gospodinu Fabijanu. On je nizak, ima bradu i nosio je plavi kaput. Plašim se da ga ne poznajem. Možeš li da saznaš ko je on? Ali nemoj da vojvotkinja sazna. Ne verujem joj. Pazi na moje perje! Tvajla, molim te. Zaključajte je i bacite ključ! Felikse... Izvinite, vaša visosti. Šta to radiš? Ja! Mačka je prva počela! Tvajla? Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, 8, 9, 10, 11, 12. Izvrsno. Vidimo se ujutru. I bez izgovora. Laku noć. Rekla sam laku noć. Laku noć! Želim da znam gde se kreću, s kim govore, pa čak i kad kijaju. Naravno, vaša visosti. Moja nagrada je vaša sreća, gospođo. Tako je, Desmonde. Je li je otišla? Učinilo mi se da sam čula neke glasove. Sad ništa ne čujem. Idemo. Imamo celu noć da ne razmišljamo o Rovini i njenim pravilima. Šta ćemo prvo da igramo? Mi volimo balet. Odlična ideja! Da, balet. Volela bih da budemo obučene kao balerine. Volela bih da imamo klasičnu muziku.